Sada i ovde. Dobar dan. Moja današnja gošća ima koncept kako da unapredimo svoj život, kako da se oslobodimo patnje, kako da nađemo idealnog partnera, ali možda iznad svega toga kako da budemo srećni, kako da preskočimo sve zamke rada na sebi, jer i kada smo jako svesni i kada radimo na sebi, opet postoje razne prepreke. Na kraju krajeva, koliko god da se odlepimo i budemo bolji, nekako krene ono u rikverc, pojave se stari obrasci. Odgovorit ćemo i na pitanja zašto smo usamljeni, zašto nas drugi povređuju, kako da se ponašamo prema drugim ljudima, zašto pravimo greške u životnim odnosima, kako da razlikujemo ego od persone i kako uopšte da se izborimo sa svojim egom. Po mom mišljenju to su strašno važne teme. Zatim šta je naš lični GPS i zbog čega koncept života često izgleda kao video igra. Sada i ovde. Patnja je taj osnovni pokretač koji nas zapravo nagoni da nešto promenimo i nešto tražimo. Ako nas niko nikad ne bi uvredio, iznervirao, nervirao, ako nam ništa ne bi smetalo, kako bismo onda znali šta kod sebe treba da menjamo? Koje su to misli i uverenja koja nas sprečavaju da nam bude bolje? Svaka žena koja je malo iznad proseka, koja je kvalitetna, najgore što može da uradi jeste da napravi kompromis sa nekim koji je ispod nje. Kako naći idealnog partnera? Ali za svaku i najjaču i najlepšu ženu postoji idealan muškarac i jači, lepši, bolji. Jednostavno je biti srećan, međutim kad je nešto jednostavno ne znači da je lako. A šta ćemo sa onima kojima negde ne odgovara, ali se osjećaju kao žrtva i ne znaju, ne mogu da prepoznaju šta je, gde je bug, kako da izađu iz toga? Mi znamo da šta je strah, zato što smo osetili da nam se tresu ruke, grč u grudima, bubnjanje u glavi. Mi ne bismo znali šta znači reč tuga, da nismo osetili težinu u grudima, osjećaj praznine, plač i tako dalje. Pod uslovom da neko želi da ovlada svojim egom, kako da ovlada svojim egom? Egu je potreban partner, potrebno je da mu neko poklanja pažnju da bi se osjećao voljenim, da bi se osjećao dobro. Ego je potrebno materijalno blagostanje da bi se osjećao vrednim. Ego je potreban status u društvu da bi se osjećao važnim i prihvaćenim. Ali opet niko nikad ko se zaista osjećao dobro nije urlao i psovao u saobraćaju, tukao svoje dete, svađao se u supermarketu, uništavao sebe drogama, alkoholom ili na bilo koji drugi destruktivan način. Zašto sebi ne oprostimo? Oprostili smo tolikim drugim ljudima, oprostili smo takve stvari, nećemo sebi da oprostimo. Sada i ovde. Sa nama je danas Stela Manasijević, diplomirana profesorka književnosti. Nisam znala tačno kako se kaže ta titula kad završiš svetsku ili srpsku? Jugoslovensku, u Novom Sadu, da. Da, u naše vreme je to bilo, da. Imao si smerove, svetska književnost, jugoslovenska književnost, srpski jezik i jugoslovenske književnosti. U Beogradu, da, u Novom Sadu nismo imali svetsku, nego ste vi bili dobra ekipa iz Beograda koji ste imali svetsku, mi smo imali samo jugoslovensku. Da, ali ono zbog čega si ovde nije književnost, iako je divno što imaš tako lepo i bogato obrazovanje, koje je sigurno značajno za svakoga. Ja sam isto završila filološki fakultet, španski jezik i književnost, ali tu si zato što se već 20 godina unazad baviš istraživanjima iz oblasti psihologije, popularne psihologije, ličnog razvoja i rada na sebi. I dobar dan i hvala ti što si sada i ovde sa nama. Ćao, dobar dan i mnogo vam hvala na pozivu. Na samom početku želim da vas pozdravim u ime prijatelja naše televizije i podcasta Sada i ovde, a to je Ad Astra Nutrition sa sloganom Vaše zdravlje, naša briga. Stela, za početak hoću te pitam kako biti srećan?
Reci, pitanje od $1.000.000, odmah pa u metu. Kako biti srećan? Kako biti srećan? Jednostavno je biti srećan, međutim začkoljica je što kad je nešto jednostavno ne znači da je lako. A evo, da malo ispromovišem svoju knjigu, biti srećan tako što ćemo pročitati koncept od početka do kraja i uraditi tačno ono što tamo piše. Evo, ja sam dobila koncept na poklon i nameravam da se posvetim dodatnom istraživanju sebe, a moram da pročitam jako zanimljivu posvetu koja mislim da je korisna krilatica za naše gledaoce. Razlika između uspešnih i neuspešnih je što prvi nikad nisu odustali. Znači, važno je ne odustati kad su prepreke tu. Kako si ti došla na ideju da napraviš koncept? Verovatno iz neke sopstvene potrebe, muke, života. Jeste. Koncept je, ova knjiga i ova filozofija je rezultat mog 20-godišnjeg rada na sebi, zapravo mojih 20-godišnjih pokušaja da sebi pomognem, odnosno samopomognem. Jer sam imala sreću, sad odgovorno tvrdim da je to sreća, da sam imala izuzetno težak život, da sam imala mnogo problema, da sam bila potpuno nesrećna, nesnađena, izgubljena osoba. Zašto kažem da sam imala sreću da budem takva? Zbog toga što kad je čoveku sve u redu, on nema nikakvu želju ni potrebu da išta menja. Dakle, patnja je taj osnovni pokretač koji nas zapravo nagoni da nešto promenimo i nešto tražimo. I uvek bude bolje, moram to da kažem. Znači da, suočiš se s nekim dnom, s nekim padom i menjaš se i teško je menjati se i očekuješ da se stvari s polja dese, da nekako neko s polja to zapuši, da se taj spasilac u vidu partnera idealnog pojavi ili da ako već imaš partnera koji ne valja ti, ne odgovara ti ili ti njemu ne valjaš, jednostavno niste dobar par, ali ti nekako očekuješ da će se ipak nekim čudom on promeniti i odjednom će tvoj život postati bolji ili ćeš jednostavno, tako sve nekako mi mislimo da će se nekim spoljnim okolnostima desiti promena, ali to ne biva. To ne biva nikad. Evo, iskoristila bih priliku da spomenem poznatu izreku poznatog islamskog, odnosno sufi mislaca Rumija, kad su ga pitali učitelju kako da tretiramo druge, kako da se ophodimo prema drugima, a on je odgovorio ne postoje drugi. Dakle, to je simbolično ukazivanje na to da svaku promenu koju treba da napravimo jeste promena samo u nama, jer jedino tu imamo pristup, a po zakonima fizike, kvantne fizike, univerzuma i uopšte zakonima kako se stvari dešavaju, posledično u odnosu na našu promenu će se promeniti i okolnosti, drugi ljudi, situacije, događaje. Ja to mogu da posvedočim, zaista. Prestanu ljudi da ti idu na živce zbog onoga zbog čega su ti recimo išli na živce, onog momenta kada ti bolje spoznaš sebe, kada spoznaš svoje okidače, šta te da li te neko u tebi provocira osjećaj da nisi dovoljno dobar, da li te nečija kritika u tebi zapravo duboko proizvodi osjećaj da ti nešto ne valjaš, da nema u tebe poverenja. Znate, vi kad provalite o čemu se radi, vas to prestane. Ovo sam sada dala, na primjer, plastičan primjer. Vas to prestane, onda više u takvim primjetbama ne očitavate takve komentare i vrlo često onaj drugi uopšte i nema na umu ono što ste vi razumeli. Sad, ali to su naši obrazci. Ima li nešto o obrazcima u ovom tvom konceptu? Nisam još stigla da ga počitam. U konceptu ima mnogo obrazcima zato što su obrazci jedan od najvažnijih delova naše persone, a mi se u životu ponašamo po našim obrazcima, dakle po našem sistemu temeljnih uverenja i to je jedan važan deo, to je najvažniji deo koji treba promeniti. A ovo što si malo pre spomenula je toliko suštinski primer bio i treba obratiti pažnju i druge ljude posmatrati na taj način. Dakle, ako nas niko nikad ne bi uvredio, iznervirao, nervirao, ako nam ništa ne bi smetalo, kako bismo onda znali
šta kod sebe treba da menjamo. Dakle, drugi ljudi su naši saigrači zapravo i uvek su tačno oni koji nam u datom momentu vremena i prostora trebaju, upravo se oni pojavljuju u datom momentu i to pogotovo važi za naše partnere. Kad kažemo ja nisam sa dobrim partnerom, ne, uvek si sa dobrim partnerom. Svaki partner je u datom momentu pravi partner, makoliko ta veza ne funkcionisala. Da, to je ono u smislu da ti ukazuje na ono što ti treba da promeniš. I zbog toga je pravi i najpraviji. Dakle, on je ono što ti u tom momentu treba da bi te usmerio, da bi uopšte mogla da shvatiš šta treba da promeniš. Ili da nema tih trigera sa strane. Kako bismo znali što treba da menjamo? Pa da, i kako bismo rasli. Ali neko bi rekao, naročito pričat ćemo o egu, naročito ljudi koji imaju jak ego, oni bi rekli, ali šta bi ja menjao? Pa ja sam fantastičan. Samo treba da nađem nekoga ko je dovoljno fantastičan za mene ili pa što ja da se menjam, što se ne menja neko drugi. Svataš, neki ljudi uopšte ne razumeju da svako mora da se menja na neki... Ne mora, ali bit ćeš frustriran. Ili ćeš se serijski ženiti i udavati, menjati partnere, tražeći onog pravog, a u stvari ne primetiti da ipak kod tebe ima neki program. Međutim, koliko je tebi trebalo da ukapiraš da svako ko ti se ispostavio kao promašaj, da li je to drugarica, razočaranje, da li je ljubav, da li je muž, da ukapiraš da zapravo ti baš takav trebao. Jer mi mnogo dugo godina na svom ličnom životnom putu ne možemo da prihvatimo kako smo mogli da izaberemo nekog takvog. Ili ono čuveno, kako sam mogla da budem tako naivna. Da li je moguće? Da li je moguće da se to meni dogodilo? Pa vidi, lepo je i lako je pričati sa jedne pozicije gde si sve ustvario, gde si konačno srećan, miran, živiš svoju svrhu, sve ti je jasno. To je zaista lepo. Ali bi bilo nepošteno reći da je taj proces lak i da sam, evo, pošto sam pitala kad sam ja to shvatila, da sam ja to, Bože moj, pročitala sam par knjiga, pa sam to shvatila, pa sam onda počela da se ponašam drugačije i sve se rešilo. Ne, to se ne dešava tako i to ne može da se dešava tako. Dakle, ceo moj proces transformacije je trajao negde oko 20 godina. Poslednjih 5 uzimam u obzir da sam da sam obavila sve što je trebalo i koristim svoje vreme tako što pomažem drugima, odnosno dajem svoje znanje i iskustvo na korist. Ali u tih 20 godina promene, pa na primjer da je 10, možda čak i 15 godina bilo mukotrpnog rada, patnje, pokušaja i pogrešaka, upornosti i tek onda, to ti je kao onaj kineski ili japanski bambus što ga zasadiš u zemlju i ništa se ne dešava i tek posle 7 godina on počinje da klija i počinje da se vidi da tu nečeg zaista ima, ali tih 7 godina, to je budistička fora, oni često koriste, koliko treba biti uporan za tih 7 godina, ti ne vidiš nikakav plod. Ali to hoću da kažem, zato su ove srednje godine, dobro, ne želim da pričamo o godinama, ali ti si mlađi od mene, ali ne previše, tako da hoću da kažem da smo mi sad dobacile dotle i to je okej, mislim i u redu je ako sa 30 to nisi mogla da spoznaš. Sad, mlade generacije su danas stvarno u prednosti jer se mnogo toga dešifrovalo. Sad se mnogo nekih, da kažem, manipulativnih tehnika, sad se to prepoznaje i sad jedna devojka više ne mora na to da naseda, osim ako neće, ako je glupača ili ako traži čarobno rešenje, razumeš? Ali, znači, ti ne moraš da pristaješ da te neko manipuliše ako prepoznaš. Ili ne moraš više da se prilagođavaš ako prepoznaš kod sebe to. Mislim da današnje mlađe generacije brže mogu da dostignu taj rast nego što smo mi mogle u eri pre interneta, pre uopšte takvog buma psihologije, savremene psihologije i ličnog razvoja, uopšte cele te industrije ličnog razvoja koja je sad možda i najviše rastuća. Sad, kako ćemo, mislim, zapravo ti postaješ neko. Ti nisi, mi često u svojim fazama života mislimo, sad sam ja sam sad zrela, pa ja sam sad iskusna, ja sad tačno znam šta hoću, šta neću, pa ja znam šta je za mene.
I šta se onda desi kad ukapiraš zapravo da uopšte, znaš, ono, nisi znao zapravo? To se uvek dešava. Samo bih spomenula ovo što si malo pre rekla za mlađe generacije. To je negde mač sa dve oštrice zbog toga što definitivno naša generacija je stvari saznala i naučila na teži način. Međutim, to je bilo jedno drugačije vreme, možda teži u smislu nedostupnosti tolike količine informacija, tako da je trebalo da... I nije bilo normalizovano. Tako da je trebalo više da učimo i da sa sveskom i olovkom štreberski zapisujemo i pravimo teze. Međutim, današnje vreme je izuzetno specifično vreme. Izuzetno specifično vreme, bez obzira što je nama na današnjem nivou razvoja kolektivne svesti, gde se kao vrsta nalazimo, dostupno svo potrebno znanje za transcendenciju ega, dakle za prevazilaženje ega i dolazka do tog stanja osveštavanja i mira i radosti. Bez obzira što nam je dostupno svo moguće znanje, dešava se jedan drugi fenomen s obzirom da svi manje više danas znaju i za meditaciju, i za paralelne realnosti, i za ego, i za temeljne uverenja. Dakle, svesni smo kolektivno da život koji nam se ne dopada ne mora da bude to nam je što nam je, nego da možemo da ga promenimo. I upravo tu se došlo je do jedne nove savremene greške, a to je da smo oboleli od manije nasumičnog rešavanja. Dakle, to je jako popularan trend. Komšinica je krenula na jogu. Ovaj je jedan od jurio da mu otvore čakre, drugi ispija ajavasku u šamanskim obredima, treći je našao nekog strava lika na Instagramu što radi teta healing i hipnozu. Dakle, malo smo se izgubili u toj maniji nasumičnog rešavanja. Da. I velika je ponuda. I nude se instant rešenja. Nude se instant rešenja, upravo tako. I ono što je najgore, ja to smatram najopasnijom greškom, je upravo sledeće i moj koncept je jedan udar na tu trenutnu situaciju, a neželjena situacija, odnosno stanje je sledeće. Mi smo toliko pametni i toliko smo jaki u idejama. Nama je sve jasno. Dakle, mi znamo da odakle naš problem potiče, mi analiziramo, mi smo jaki u teorijama, prave se nove teorije pod teorije. Znači, sve je to nama jasno, dobro, a kad treba praktično da nešto uradimo, padamo na svakodnevnici kao da nikad nismo hodali, padamo kao na poledici. Dakle, to je zbog toga što je vrlo ozbiljno pitanje. Zašto? Zato što ne shvatamo stvar ozbiljno i zato što mi, ovo je odlično pitanje koje si postoje, i iz ovog jednog običnog zašto se krije jedna kompletna filozofija. To je odgovor upravo. Šta ćemo sa svim tim znanjem i svesnošću, shvataš? Ljudi su navikli. Nije dovoljno samo kaže, ali ja sam svesna to. Pa to što si svesna, ali da vidimo kako da iskoračimo još jedan korak u delo. Evo sad ću objasniti i to je jedna od najvećih zabluda većine tehnika samopomoći. Imamo svi negativne uverenja i negativne obrasce koji ne služe i onda kaže osvestite. Dobro, mi smo sad osvestili i sve se rešilo. Ništa se nije rešilo. Ali neke se stvari reše i kada osvestiš, znaš, to je dobar prvi korak. Moramo ispratiti i moment tela. O tome ćemo kasnije kad budem objasnila kako koncept konkretno funkcioniše, da koristimo sva tri nivoa našeg postojanja, a razlog zašto smo mi jako pametni, jaki u idejama, zašto volimo da pričamo o svojim problemima, je višestruk. Jedan od je taj što mi zapravo ne živimo svoju svrhu, koja je jedna od najvažnijih kategorija ljudskog postojanja, jer je to zapravo ljudsko ispoljavanje kroz delo. O ljudskoj svrsi ćemo reći nešto kasnije ako bude želela. Da, ali u principu, često se o tome priča, ali
kako jedna mlada osoba da zna šta je njena svrha? Znaš, verovatno da svi moramo da šlajfujemo u početku. Mislim, dobro, pomoću GPS. Sad, odgovaramo sad na ovo prethodno pitanje. Znači, zbog čega mi gubimo svoje vreme teoretišući i analizirajući svoje probleme? Zato što u momentu kad ne živimo svoju svrhu, a to je zapravo ono što najviše volimo da radimo i naš GPS iz nefizičkog konstantno navodi, naša najveća radost i osnovni fokus je na našim problemima. Dakle, mi o njima razgovaramo na kafama, o njima razmišljamo, o njima smo, u momentu kad bi se taj problem odstranio iz naše stvarnosti, mi ne bismo znali šta ćemo sa sobom. Nažalost, u velikom broju slučaja ne važi za svakog. Znači, zato to je se ljudi lepe za probleme i za kritikovanje. Jeste. I mi svi znamo, mi smo čuli za karmu, pa za karmičke dugove, pa tako baratamo nekom terminologijom koja nam u tom momentu godi i skida sa nas od odgovornosti. Dakle, ja sam srela u svom radu sa ljudima, srela sam ljude kojima je život potpuno loš, potpuno ih ne zadovoljava, dakle prepun patnje i jedino objašnjenje i komentar, pa dobro, ja to moram karmički da odužim u ovom životu. Dakle, ceo svoj život je pustio zato što je čuo za karmu, ne moraš. Dakle, karma se menja svake sekunde kako se menjamo mi. Možemo da promenimo svoju prošlost. To su te zamke New Age-a gde ljudi tako, pa znam, imaš mnogo ljudi koji se vezuju za astrologiju pa veruju da on to mora astrološki. Mislim, čast astrologiji i čast svim naukama, to treba sve sagledavati vrlo, kako da kažem, holistički. Znači, videti, čuti to, ali mislim ne moraš slepo da se vladaš ni po čemu i ne treba. Ali kako onda ljudi da nađu svoju svrhu tako kad se žale na svoj život i kad se zalepe, na primjer, za neku okolnost koja nije ispala kako treba, na primjer loš brak i razvod ili ne znam, gubitak nekog posla o kome su sanjali i onda nastave da dobar deo svog života budu žrtve te okolnosti, ne odgovara im, a ne shvataju da ne mora sebe da vidi u ulozi žrtve te okolnosti. Kako onda da to promeni? Pa ono što bih ja najsrdačnije, najiskrenije posavetovala, odnosno odgovorila, ne možemo da probleme svog života parcijalno. Dakle, situacija koju si opisala je jedna prilično ozbiljna situacija, jer ima mnogo... To su ključne situacije i vrlo ozbiljne situacije. Sad, ako bih ja rekla da odlično, ta osoba treba da uradi to i to, dakle da reši na neki način tu situaciju, bila bih neiskrena ili bih bila lažov, a ja to nisam. Dakle, ono što ja kao pisac ovog koncepta i neko ko duboko verujem u učinkovitost moje filozofije, dakle u svoje ime mogu da posavetujem samo sledeće, da svaka promena koja treba da se dogodi od početka i redom. Dakle, ne treba da srljamo, mi možemo da srljamo, ali je pitanje koje ćemo rezultate dobiti, da srljamo da rešimo jedan problem, možda ga i rešimo u tom jednom momentu izolovanog, mi ćemo, dakle, rešiti samo deo problema. Dakle, ono što bi svako trebao da uradi, ko želi da napravi neku promenu u svom životu i ko želi da napravi, da prvo da shvati zašto smo mi ovde, šta smo mi ovde u odnosu na postojanje na prirodu, da shvati da imamo svoj ego, svoju personu, da shvati i nauči kako funkcioniše ego, kako funkcioniše persona, da prihvati da imamo deo sebe koji postoji u nefizičkom, to je naše više ja, naša duša, nadfizičko, zavisi kako je nazivano u bilo kojoj literaturi. Dakle, i na kraju da shvati da mi celokupni svoj život energetski imamo u svojoj podsvesti i da naše telo konstantno reflektuje sadržaj naše podsvesti. Dakle, to su neke osnovne stvari koje čovjek treba prvo da nauči, pročitavši koncept, onda da ih prihvati
I u tom momentu će imati jednu jasnu sliku odakle treba da počne. Da. Dakle, karakteristika, koncept, odnosno te filozofije je da nam uvek u svakom momentu kaže šta, kako, kad i zašto treba raditi. Dakle, bilo koji problem da je u pitanju, mi treba prvo da prihvatimo da imamo deo svog nefizičkog, naš GPS koji nas stalno usmerava u pravcu naše radosti, da shvatimo da smo se u određenoj situaciji našli i da doživljavamo život, druge ljude, događaje i situacije u odnosu na svoj sistem definicije uverenja koje se kriju u personi, da shvatimo da sva naša telesna osjećanja, kad kažem, ne mislim na emocije, nego na telesne senzacije, konstantno doživljavamo u svom telu i da je to najprecizniji alat pomoću kojeg možemo svake tegobe, fizičke ili psihičke, da se oslobodimo u roku od 5 minuta. To je neverovatan poklon. To je neka tehnika. To je taktika koja je, tehnika koja je opisana u knjizi. Dakle, tim oslobađanjem od patnje mi energetski sebe dovodimo u optimalno stanje. Počinjemo da se osjećamo dobro. Sad, da li samo obrazovani i pametni ljudi mogu da ovladaju time ili može i neko ko je prosečno? Može svako. Može svako ko zaista želi da pokuša. Jedna druga karakteristika današnjice, odnosno ponašanja današnjeg sveta je da mi želimo da uradimo nešto na sebi, pročitamo pola knjige, 2-3 brošure samopomoći i batalimo i to nemamo rezultate. Da, najveći broj ljudi zapravo ne želi ništa da poradi na sebi, samo želi da mu se promeni okolnost. A to je, mi smo proveli 10, 15, 20 ili više godina učeći, studirajući, provodeći sate i sate nad nekim knjigama, završili srednje škole, fakultete, šta god. I onda nam je bilo normalno da mi dnevno učimo po 4-5 sati, jel tako? Da vežbamo, da pokušavamo, da padnemo na ispitu, da učimo ponovo iz početka sve dok ne prođemo na kraju ispit. To nam je normalno da bismo dobili diplomu. A ovde gde se radi o našem životu, o nama, pročitamo jednu brošuru, jednu knjigu eventualno i kao sve u redu. Ili idemo jednom nedeljno na neku sesiju ili terapiju, pa dobro, to je u redu. To je isto okej da neko čak i to radi. Ja imam utisak da je problem što najveći broj ljudi misli da ne treba da se menja, nego dat je takav kakav je. Mislim, informisani ljudi koji žive u skladu sa savremenim tendencijama i savremenim momentom u kome se nalazi civilizacija, oni shvataju da je svako različit. Oni shvataju da imaš pravo da ne misliš isto kao i ja, ali da to ne znači da moramo budemo neprijatelji ili da moramo da se mrzimo ili da se razvedemo ili da obavezno moramo da mislimo isto. Šta ti misliš, šta je najveći problem, šta je najveća zabluda ljudi, zbog čega oni ne mogu da postignu promenu svog života i zbog čega pate? Koje su to misli i uverenja koja nas sprečavaju da nam bude bolje? Dakle, ti ljudi koji ne žele da se menjaju, za njih pitaš? Pa, mislim, i koji ne žele i koji misle da je to nema potrebe lakše. Da se menjaju. Da, imamo i tu kategoriju, koji misle zašto da se menja, šta tu ima se menja, on zna ko je, on zna šta je, on zna da je završio tu školu ili da nije, on zna da radi taj posao, njega definišu, znači objektivno. A druga kategorija? Pa druga kategorija ljudi koji ne znaju, ne razumeju, ne razumeju da treba da se promeni i misle da ne mogu da se promene. Da ne mogu da se promene. Šta, da nije do njih. Da, pa vidi, prva kategorija je spomenuta u knjizi. U knjizi je spomenuto sve što postoji u vezi sa spiritualnim razvojem i duhovnim razvojem. Dakle, svaka kategorija je spomenjena bar u najmanjem delu, ali postoji. Ova prva kategorija, dakle, ljudi koji imaju sve okej, koji ne žele nikakvu promenu, koji misle
to je poglavlje rođeni pod srećnim egom. Dakle, ne rođeni pod srećnom zvezdom, nego rođeni pod srećnim egom. To su ljudi čija inkarnacija, za one koji veruju u inkarnaciju, za one koji veruju da mi dolazimo i utelotvorujemo se u naša tela i taj proces ponavljamo. Dakle, to su ljudi koji u trenutnoj inkarnaciji su se složili sa takvim zadatkom. Njima je sve potaman, takvi ljudi zaista ne pate. Sigurna sam da si ti upoznala takve ljude. Postoji ljudi koji se nikad ni na šta ne žale, kojima sve super, radi neki posao, imaju neki sa lakoćom, slave dečiji rođendan, idu na godišnji odmor, druže se, idu na skijanje, njima ništa ne fali. Pristaju na to šta je nužno, šta se mora. Ali ono što je interesantno kod tih ljudi, oni ne pristaju na silu, njima je stvarno to normalno. Da. Takvi ljudi su, nažalost ili na sreću, ne znam, u manjini i to je jednostavno takva podela kareta, takva inkarnacija. Da. I tu ne treba ništa dirati. Da. Za one koji ne veruju u inkarnaciju, možemo da kažemo da je životni put takvih ljudi jednostavno takav. Ova druga kategorija koju smo pomenule, dakle ljudi koji detektuju veliku količinu patnje i nezadovoljstva svojim životom, sobom i svojim okolnostima, ali ih nešto sprečava da poveruju, da pokušaju da nešto promene, dakle da se obrate nekom stručnjaku za pomoć, da uzmu neku literaturu, da se upišu na neki kurs, da mrdnu iz mesta, nego zapravo samo kukaju i žale se. To su takozvani ljudi žrtve. Dakle, problem je u jačini i okorelosti ega koji prihvata na sebe ulogu žrtve i verno igra svoju ulogu žrtve bez da bi išta promenio, zato što ego živi kroz pravi projekciju identiteta i na druge ljude, na imovinsko stanje, ali i na uloge. A uloga žrtve je jedna relativno bezbedna uloga sa pozicija ega. I taj neko zapravo sve vreme u svojoj stvarnosti traži potvrde da je on iznova žrtva i on samo to On je sam sebi žrtva. Jeste. Ali iako mu ta uloga ne odgovara, on je negde... Da, njemu odgovara. Njemu na podsvesnom nivou odgovara. Da mu ne odgovara, ne bi to radio. Dakle, sve što radimo, mi imamo... A šta ćemo sa onima kojima negde ne odgovara, ali se osjećaju kao žrtva i ne znaju, ne mogu da prepoznaju šta je, gde je bug, kako da izađu iz toga. Ili, na primjer, kažu objektivno, pa da, ali on me prevario, trebao sam da zaradim u tom poslu to i to, ili da, ali ostavio me kad mi je bilo najteže sa 2 dece i ja sam ostala na ulici. Mislim, kad je neko objektivno žrtva nekih okolnosti ili zlih ljudi, ali opet ne shvata da je na njemu, da on može da ide dalje. Naravno da može da ide dalje. Šta je uverenje koje njega blokira? I sad se to je samo, nije u pitanju toliko određeno uverenje, nego nepoznavanje uvida, nemanje uvida u stvari. Dolazimo opet do onoga da na našem radnom poligonu trebalo bismo da objasnimo simbol koncepta, jer će onda biti jasnije onima koji nas gledaju o čemu pričam. Dobro. Dakle, mali krug na simbolu koncepta predstavlja naš život, odnosno naš radni poligon. I svi događaji, drugi ljudi, situacije na tom radnom poligonu su zapravo tu iz jednog jedinog razloga da bi mi prošli određene izazove koje treba da prođemo. A ovaj drugi krug? To je taj mali krug. Veliki krug, to je naše više ja, to je deo nas koji je ostao u nefizičkom. Dakle, pretpostavka koncepta je da smo mi svest, individualna svest, deo manifestacije božanske svesti, koji smo, jedan naš deo je inkarniran, odnosno utelotvoren, dakle jedan naš deo je dobio iskustvo života u telu pomoću ega, uma
persone i tako dalje, a jedan deo je ostao u nefizičkom. Samo radi primjera to delimo jedan i drugi deo, nema tu delova, to je sve jedno i celo, ali eto, radi lakšeg razumevanja. Zato se nekad kaže da treba da se oslobodiš za intuiciju i za to nešto da te navodi osjećaj. To je upravo GPS. Taj veliki krug i u knjizi je simbol koncepta se ponavlja s tim što je svako poglavlje objašnjava drugi deo i ono je obeleženo crvenim krugom. Dakle, u poglavlju gde pričamo o velikom krugu, o našem višem ja, taj veliki krug je crven. Dakle, to naše više ja koje je u nefizičkom ima jedan jedini zadatak, a to je da sa nama konstantno komunicira sa nama utelotvorenim, dakle sa delom svesti koji funkcioniše, koji je zarobljen u umu kroz ego, da sa nama stalno funkcioniše, odnosno komunicira preko osjećaja. I možemo to jako jednostavno zamislimo kao kad bi to više ja sedelo tamo gore gde je u nefizičkom i imalo dva tastera, jedan crveni i jedan zeleni. Ono reaguje, pošto smo to mi samo u nefizičkom, čega nismo svesni i nemamo uvid u tome dok ne transcendentiramo ego, bar delimično. Dakle, dok ga ne prevaziđemo. Dok ne prevaziđemo dok ne prevaziđemo ego i dok ne uspemo da se povežemo sa našim velikim krugom, a to se postiže meditacijom. To više ja kao da ima dva tastera i reaguje na svaku našu misao, ideju i praksu. Dakle, u svakom momentu kad nešto pomislimo ili uradimo ili kažemo, mi konstantno, svaki put u našem telu imamo neki impuls, naznaku osjećaja. To je, u knjizi je tako nazvan GPS, to je zapravo emocionalni sistem navođenja, tako se zove u literaturi samopomoći i to je najvredniji alat koji imamo, budući da se nalazi van granica uma, nije filtriran kroz definiciju uverenja i tu imamo čistu situaciju i izuzetno je jednostavno. Nazvala sam ga GPS-om zašto to spravica na koju smo svi navikli. Kao nešto što te navodi. Kao što te navodi. Izvini samo da završim, molim te, izvini. Dakle, ta crveni i zeleni taster, što god pomislimo i imamo osjećaj radosti, entuzijazma, zainteresovanosti, sviđanja, naše više ja pritiska zeleni taster ili naš GPS kaže pratite put ispred sebe. Kad god osjetimo bilo koji oblik otpora, tegobe, prisile, nehtenja, nesviđanja, dosade, naše više ja pritiska crveni taster i kaže izračunati ponovo. Dakle, to nije dobro za nas. I jednom kad naučim... Pa sad zavisi, samo da se ne shvati pogrešno, neke ljude mrzi da radi, mrzi da uči, mrzi da se usavršavaju. Znaš, neki otpori su okej. To je naša slobodna volja. Da, ali ne možeš i takođe ovo kad te nešto privlači, a to je neki porok, mislim ni tu nemojte ovo sad da shvatite kao odobrenje. Naravno, da idete ka tomu. Upravo si što si to spomenula. Ovde govorimo o nijukom slučaju ne govorimo o porocima i u lošim. Dakle, Da, mislim da je to jako važno, zato što mnogi će da kažu, pa super, sad ja neću ništa da radim, samo ću sedeti da slušam intuiciju, a intuicija mi govori, sedi kod kuće, gledaj serije do beskraja i čekaj da ti se život dogodi. To nijukom slučaju nije. Da, znam da ti to nisi mislila. To je ego koji je obukao perje višeg ja i glumi više ja, to je ego. Zato što nijedno osoba koja bi rekla tako nešto ili koja bi rekla moja najveća radost je da sam konstantno drogiran i pijan, to nije poruka višeg ja. To je filtrirano, to je ideja ega koji glume više ja. I koji hoće da se zabavlja, jednostavno koji hoće da se zabavlja i koji hoće da bojkotuje svoju osobu i tako dalje. Tako da treba naučiti, treba tačno naučiti, jer kad naučimo da svoje telo koristimo na taj način i da slušamo svoje telo, koje je najvažniji alat u procesu transformacije, mi ćemo tačno naučiti da razlikujemo šta je ego radost, a šta je istinska radost, odnosno radost bića. I tako ćemo naučiti da jedna poruka višeg ja nikad ne dolazi kao
intenzivna radost, koja je radost ega i koja treba da bude, koja nije samo generišeća, nego stalno traži neki podsticaj i potvrdu s polja da bi se osjetila. Ona je intenzivna, impulsivna i traži potvrdu s polja. Radost bića koja suštinski zaista potiče od višeg ja je mnogo mirnija, manjeg intenziteta, ali duže traje i ne treba joj stalna potvrda. To možemo da vidimo na sebi, na primjer kad se obradujemo nekim uspehom, pomislimo na taj uspeh, osjetimo se vrlo zadovoljni i srećnim, dobro. Posle toga to malo spadne i onda ponovo se setimo uspeha, opet proizvedemo taj svoj osjećaj. To smo svi radili, neki lep moment sa nekom osobom i tako dalje. Dakle, to su te ego radosti koje su u redu, ali treba na njih obratiti pažnju i treba da znamo šta radimo. Kad si malo rekla o meditaciji, drugim rečima treba da se umiriš od spoljašnjih uticaja i da daš vremena svom osjećaju da se javi. Jer mi čak vrlo često znamo i na svesnom nivou i šta bi hteli i šta bi mogli, ali neprekidno smo ometani. Mislim, ometani smo svakodnevnim životom, potrebom da se premeštamo s tačke A na tačke B, pa onda tim gubljenjem, tom distrakcijom. Čak i ako izuzmemo vezanost za elektroniku, neprekidne informacije koje ti pristižu, da li ti to hoćeš ili biraš ili nećeš, ali znači zbog toga je to potrebno da se ti umiriš i isključiš. I da malo budeš sam. I da ćutiš, da bi došao do nekog rešenja, jer mi stvarno, što se kaže i u coachingu, neće tebe niko da posavetuje, ni coach, ni terapeut, nego će da te navede da sam dođeš do svog odgovora i svako ima negde neki svoj odgovor, samo nije... I to je jedini ispravan put. Nije sebi dao dovoljno hrabrosti na kraju krajeva da se odvojiš od drugih, da ne pitaš stalno druge šta oni misle da je tebi bolje. Ili da ih ne puštaš da ti stalno sugerišu, pa tebi je bolje ovo, pa tebi je bolje ono, pa što ti ne uradiš ovo, pa ti onda ideš za jednim rešenjem, za drugim, za trećim, za petim, a zapravo bi ti bolje bilo da sam nekako osetiš šta je to i što želiš i što ti je potrebno. Ali hajde malo bolje da objasnimo taj ego. Zna se da je egocentrizam jedna loša pojava i zna se da ljudi sa jakim egom mnogo se svađaju sa drugima, stalno su u konfliktu i neprekidno pate od toga da žele da budu u pravu i neretko su strašno često frustrirani, ljuti zato što ne može da bude po njihovom. Sad, naravno znamo da postoji i zdrav ego koji nas štiti i tako dalje, niko ne priča o zdravom egu, mi ovde pričamo o detinjastom, kapricioznom egu koje se tamo negde zaglavilo, ima da bude kako ja hoću ili neće biti. I sad što je osoba moćnija, ona više misli da može da sprovodi tu svoju volju, ali džabe, kad nema tu mira i sreće. Pa kako? Aj, objasni nam malo taj ego i pod uslovom da neko želi da ovlada svojim egom, kako da ovlada svojim egom? Egom ne treba ovladati, nego ego treba transcendentirati, odnosno prevazići ga. I to je najjednostavniji način da se oslobodimo patnje, zbog toga što u nekim opet filozofijama i učenjima New Age-a i samopomoći kaže treba ubiti ego. To je potpuna glupost, ego ne možemo da ubijemo, zato što ako bismo ubili ego, ubili bismo i sebe. Dakle, ego je jedan od alata koje smo dobili za život na zemlji. Ono što je izuzetno važno za naš razvoj i o čemu ja detaljno pišem, odnosno detaljno objašnjavam u knjizi je sledeće. Mi svi znamo da imamo ego i svi znamo da sa njim nešto treba uraditi. Međutim, sklop ličnosti je ego persona. I ego persona čini ličnost i svi znamo da je to zapravo jedna stvar. Međutim, da bismo napravili temeljnu promenu i zaista ovladali situacijom, treba da uradimo sledeće. Treba da rasklopimo i da se posebno ponašamo
na određeni način prema personi, a drugačije da se ponašamo prema egu. Moramo da objasnimo gledaocima šta je to persona. Da, persona ili ličnost, dakle to je, ego, persona su sklop ličnosti. Persona je ličnost, odnosno skup psihičkih karakteristika i ponašanja koji je velikim delom genetski predisponiran i koji zapravo predstavlja skup naših temeljnih uverenja. Na primjer, o tome šta je ispravno, šta je ispravno, šta nije ispravno. Dakle, kako želimo da se predstavimo, kako želimo da nas drugi ljudi vide, jel? Treba biti pažljiv prvo u definiciji, a onda u praktikovanju, odnosno u ophođenju prema egu i prema personi. Dakle, rekli smo da je persona skup definicije i uverenja, dakle, psihičke osobine i ponašanje, naša ličnost, delimično genetski predisponirano i o čemu se radi? Persona je unikatna za svaku osobu. Ovo je jako važno. Unikatna za svaku osobu zbog toga što mi svoj sistem definicije uverenja gradimo i kupimo iz naše najbliže okoline kad smo mali. Jer šta je uverenje? U nešto si uveren. Definicija uverenja o životu i sebi samom nije ništa drugo nego poruke koje smo mnogo puta čuli i usvojili kao sopstvene istine. Dakle, kad smo mali u periodu i ranije, ali ajde uzmemo godinu, 2, 3, mi nemamo načina da se branimo. Dakle, mi smo izloženi i upijamo informacije. I tako se lagano slaže struktura naše persone na genetski materijal koji imamo. Dakle, onako kako se naši najbliži, obično roditelji ili ljudi koji su nas odgajali, ponašaju prema nama, mi u tom ponašanju, u tim porukama, to su psihologiji zove internalizacija, pravimo samoosećanja. Dakle, onako kako su se oni ponašali prema nama, mi tako doživljavamo sebe, stavljamo svoje samoosećanje. Onako kako smo da li smo važni nekome, da li smo viđeni od nekoga. Onako kako smo čuli da se drugi ponašaju među sobom, mi na osnovu toga gradimo svoju sliku o svetu. I što se sad dešava? Sistem definicije uverenja je nešto što se gradi godinama i ono što je najgore, to sve ide u podsvest. Dakle, mi kao odrasla osoba pravimo životne izbore i pravimo fokus i očekivanja na osnovu svojih definicija uverenja koje imamo u svojoj podsvesti, koje nemamo logični pristup. A ponekad nam to uopšte ne odgovara. Taj sistem naravno da nam ne odgovara. Proizvodi patnju, loše odnose, naravno, pogrešne ali mi nismo izbore. krivi zato što za to ne znamo. Dakle, onog momenta kad uočimo da to postoji, koncept objašnjava kako da se toga oslobodimo. S druge strane, rekli smo, persona je unikatna za svaku osobu. Sad jedna vrlo zanimljiva stvar. Ego je drugi deo koji je zapravo naš, to je sintetičko jastvo, odnosno naš lažni osjećaj sopstva. I za razliku od persone koja je unikatna za svaku osobu, ego je univerzalna kategorija. I, sad, ego, čime mi definišemo svoj Evo, sad ću da kažem, dakle, važno je da je unikatna kategorija, da nije unikatna kategorija, nego da je nezavisno od geografske pozicije, od socijalnog staleža, od kulturološkog nivoa. Ego, možemo da učimo, primjer za ovo što govorim, su na primjer deca od 3. do 4. godine. 2, 3, 4, 5 godina. Nezavisno od ovog što sam navela. Svako dete, kako se ponaša? Svako dete voli da bude u centru pažnje. Svako dete voli da bude glavno, da bude bolje od druge dece. Svako dete će... Da bude po njegovom. Da bude po njegovom. Svako dete će zgrabiti i oteti igračku od drugog deteta ako nju poželi. Drugo dete će gurnuti sa stolice da oslobodi svoju poziciju. To je suština ega. I to je karakteristično za svaku osobu na planeti sa nekim malim izuzecima koje sad ne moramo spomenuti i onda se dalje socijalizacijom... Kod dece to normalno, faza. To je faza. Socijalizacijom ega
Znači, mi se samo mešanjem s drugim učimo ljudima, učenjem, hajde malo da pustimo i drugo dete da se igra, nije u redu da grizeš, ujedaš, otima. To je vaspitavanje, to je sankcionisanje zapravo ega. Ali suštinski, taj ego se ispoljava tako i isti je za sve ljudi. Onda kad porastemo, onda drugi ne bude gurnut sa stolice, nego bude poslovno uništen konkurent. Da, znaš, dakle to su, na primjer. Ili manipulisan partner. Manipulisan i tako dalje i tako dalje. To je sad ta osnovna razlika između ega i persone. Dakle, ego, kad naučimo kako funkcioniše, kad naučimo da ga imamo i da je kod svih ljudi isti, rekla sam, nezavisno od socijalnog staleža, kulture, starosne dobi, dakle, svaki čovjek ima ego koji funkcioniše na istim principima, dok je persona unikatna u odnosu na temeljna uverenja koje svaka osoba. I taj sklop nama zapravo čini našu ego personu i ličnost. I zbog čega često tehnike ne uspevaju? Zbog toga što jedini način da napravimo posao jeste da ih rasklopimo. To je kao kad biste imali dve bakterije, pa jednim antibiotikom lečite jedno, a druga buja, pa onda lečite u drugo, a prva buja i nikad se ništa ne desi dok ih ne rasklopimo i dok posebno ne počnemo se ponašamo prema egu i prema personi na drugačiji način. Sad, kako da, obično se ego definiše nekim socijalnim kategorijama, znači uspehom, ne znam, pripadnošću nekom društvenom sloju, mogućnošću da, ne znam, nešto postigneš. Ali u stvari htjela sam malo pre da se osvrnem na to zašto ljudima teško da prihvate sebe i da menjaju sebe. Zato što su naučeni na te klasne podele i klasne razlike koje su danas dosta relativizovane. I da ti imaš pravo da se podigneš i na društvenoj lestvici ako osvojiš neka znanja ili neke veštine ili se više trudiš ili više radiš. Kako onda čovek da bude srećan u odnosu na druge ljude? Mislim, lako je mudracu, lako je Rumiju da kaže drugi ne postoje, postojiš samo ti, ali ti svima običnim pa i nadprosečnim pojedincima i ljudima koji su duhovnosti sad objasni kako onda se izuzme od poređenja. Znači, jedan od najvećih problema je to što se stalno poredimo. Pa lako je njoj, ona živi sad za tebe, pa lako je njoj, ona živi u salonu, pa ne znam, lako je njoj, ona je lepa. Ona je sve uspela, da. Znaš, ali i uprko stojime što je nekome na izgled lako ili stvarno lako, kako mi da se nosimo sa svojom mukom? Pa jako je jednostavno i opet dolazimo do onoga to što je jednostavno ne znači da je lako. Jedini način jeste da prevaziđemo svoj ego. Zbog toga što ego je taj koji s obzirom da ima taj iskrivljeni osjećaj postojanja, iskrivljeni osjećaj sopstva, on stalno želi da bude bolji. Egu je potreban partner, potrebno je da mu neko poklanja pažnju da bi se osjećao voljenim, da bi se osjećao dobro. Ego je potrebno materijalno blagostanje da bi se osjećao vrednim. Ego je potreban status u društvu da bi se osjećao važnim i prihvaćenim. Ali opet svakome je to potrebno zato što je to nužnost života. Jer je udobnije živeti kada svako ima svoju sobu i nekako je lepša ti je kosa kada imaš novac da ideš da ti neko sredi tu frizuru. Sve to stoji, i sve to potrebno. Jeste. Sad, razlika je između, tu može da se napravi, znaš ono kad se kaže đavo se kriju detaljima, mogla bi da se napravi razlika između želeo bih i treba mi. Zato što želeo bih da imam bolji auto, lepši stan, lepšu kosu i pare da odem na letovanje, ali suštinski nama treba malo hrane, malo vode, odeća da ne budemo goli, krov nad glavom, vazduh da dišemo, telu da se kreće i određen broj sati da spava. Dakle, to je ono što ljudskom biću treba da bi preživeo i eventualno u toj kući ima neko grejanje. Sad banalizujem... Ako ti želiš da budeš skroman, što je divno, skromnost isto tako i relativan pojam, ali i vrlina, treba da nađeš i one druge oko sebe koji slično razmišljaju kako bi ti potvrdio i kako bi ti pripadao negde.
Da. Džabe ako si ti skroman, a tebe žena svaki dan šikanira što vam nije bolje, što ne radiš više, što ne zarađuješ bolje, ili te muž stalno podcenjuje, pa šta je to što ti to nije ništa, šta je to bez veze, mislim, ili nemam pojma, ili roditelji očekuju da se ti podigneš. Mislim, hajde da malo diskutujemo o toj promeni i osjećaju sopstvene vrednosti u odnosu na druge u društvu. Jedini zdrav način za koji ja znam, možda postoji još neki zdrav način za koji ja ne znam, ali jedini zdrav način jeste da izađemo iz te igre ega. Zbog toga, sve dok se igramo u toj igri, sve dok se igramo te igre, sve dok smo u toj igri, nema kraja i nema radosti, nema smirenja. Dakle, koliko god da postignemo, sad idemo na društvenoj lestvici, postizanje uspeha, statusa u društvu, moći, lične moći i tako dalje. Sve dok smo sa takvim ljudima, sve dok se igramo te igre, nikad nećemo stati. Što god da postignemo, uvek nam je malo. Uvek će biti neko bolji. I uvek, što je sasvim logično, od najlepše žene uvek postoji lepša. Ali treba znači da stanemo i da kažemo da li meni ovo zaista treba. Jel? Koje je pitanje koje sebi treba postaviti? Ako postavimo to pitanje, znači da smo na odličnom putu da počnemo duhovno da se uzdižemo. Na primjer, evo da damo jedan plastičan primjer. Kad ljudi počnu da te terorišu, pa gde ćeš za novu godinu? Znaš, kao do nove godine imaš 3 meseca, pa da ima i još 15 dana. Ili pa gde ćeš na skijanje? Ili gde ćeš na zimovanje? Ili gde ćeš na more? Pa ti ni ne misliš još o moru. Ti odjednom namećeš sebi pritisak da ti prvo možda nećeš uopšte da ideš na more. Mislim, možda imaš novac, ali uopšte ti se ne ide, ti se na odmor, nisi ni planirao, hoćeš da provedeš odmor kod kuće ili, ne znam, ideš u selo, ali društvo nameće pritisak i ti vrlo je lako upecati se na tu zamku da se ti ne osjećaš dobro. Jo, Bože, za Boga, pogledaj, svi znaju gde će da idu za praznike, ja kao nemam pojma i kreće panika. Ili još gore, meni se nigde ne ide, nešto sa mnom nije u redu. Ne, ali ili kao nešto sam, da, tako je, moralo bi da mi se ide negde, kao ne moram da idem iako mi se ne ide, to je normalno. Da. Pa vidi, ali to je opet ta igra radnog poligona i malog kruga. Posao društva je da nameće. Neka nameće. Naše je da radimo ono što treba da uradimo. I jako, opet dolazim do toga, jako je jednostavno. U momentu kad tebe Pera, Đura, Žika pita gde ćeš na letovanje, a ti imaš 2 varijante. Imaš varijantu da kažeš neću nigde i da se istog momenta osjetiš kao najgori bednik, još si kriv što nećeš nigde. I još ispadneš kao da nemaš dovoljno novca. Još da nemaš para, možda imaš i znači ili iako imaš, ali i ako nemaš, a glupo ti je što bi baš sad svi mislili, znali da ti nemaš. Dakle, imaš tu jednu varijantu, a druga varijanta je željeno stanje, neću nigde. I u tom momentu da budeš, da se zaista ne odglumiš, nego da zaista budeš okej i miran. Ako kad to uspeš, to nećeš uspeti od danas do sutra, to ćeš uspeti ako budeš radio na sebi, ali onda, ako si to tako rekao i zaista ostao miran i zaista ostao neuzdrman i nepomućen ni najmanjom krivicom i osim neadekvatnosti, to znači onda da ti zaista nemaš problem, jer sve što nas, jako velika istina, nije Rumijeva, ali je istina. Sve što nas dotakne znači nešto što nam proizvede negativnu reakciju, znači da u sebi imamo kao problem. Šta hoću da kažem? Naprimjer, ako tebi neko kaže ti si baš ružna žena, tvoj osjećaj će biti potpuno miran, zato što ti jako dobro znaš da si lepa žena i dakle nećete ni u najmanjem mogućoj meri uzbuditi, a kamoli uznemiriti. Ali ako ti neko kaže, sad ja ne znam da li koju ti falinku imaš, da li imaš, svako ima. Naravno da neću, ali na primjer, ako ti neko kaže nešto, gde ti duboko u sebi ipak misliš. Gde ti te žecne to što ti je neko rekao, onda možeš thank you, na ovo treba da obratim pažnju.
Naravno, to nećeš reći tom što Da. ti je rekao, nego ćeš znati gde. I uvek ćeš pomisliti da taj neko je tvoj saigrač i da ti on to nije rekao i da se ti nisi osjetila loše, ne bi znala šta treba da menjaš. Tako je. Moram ovde da dodam i da ljudi se često ogledaju. Ti ćeš vidjeti nekoga koji je jako zavidan, recimo, ili je negativno orijentisan, ništa mu ne valja, ali apsolutno prvo nikomu nije dovoljno pametan, niko nije dovoljno dobar, niko ništa nije dobro, ali on će to primetiti kod drugih da su takvi. On neće uopšte u sebi da primeti taj nedostatak, nego će se ogledati u tebi. Pa će na tebe da nalepi da ti nikad nisi zadovoljan ili da ti, ne znam, vidiš stvari samo negativno, a u stvari on sebe projektuje. Znači, dobro je i to da primetite. Znate, da neki ljudi će na vas da lepe nešto što vama ne pripada, što vi niste. I vi samo ne treba to da prihvatite. Da se upecate i da se ražalostite. Ali ako vam neko, ali problem je što ti ako nisi dovoljno svestan i samouveren ili si u nekoj minus fazi i živiš sa nekim ili se jako intenzivno družiš sa nekim do čijeg mišljenja jako držiš, onda je vrlo lako da ti sklizneš. I još ako za svoju lošu sreću nisi uspeo da prepoznaš na vreme da je ta osoba koja pravi mirroring, ako to ne radi jako direktno, koja pravi ogledanje, nego ona to radi možda ne intenzivno, ali ne shvataš, ona će tebi da povuče svu moguću energiju i sad ćete godinama, zato što to u stvari radi, ali radi. A kad nešto uradimo naglo i intenzivno, onda je to vrlo lako prepoznatljivo. Međutim, kad nešto radimo ili kad nam neko nešto radi u malim količinama, pa je to neka granica, ono, znaš, kao jeste ili nije nešto osjećaš, nisi siguran, nemaš dokaza. Ili izmaskirano u dobru nameru. Znaš koliko sam ja puta na nečiju dobru nameru se toliko nasekirala. Da. Mislim, a onda posle par godina ti shvatiš, pa čekaj bre, ovo me samo bockala iz ljubomore ili pa taj neko to uopšte neko ti je nešto preneo, kao iz najbolje namere, ti onda kad bolje razmisliš, to uopšte nikad se nije dogodilo, to niko nije rekao, mislim. Uopšte nije bilo tako. Nego si ti samo... tim to nije bila nikakva najbolja namera. Poverenja, nego si ti samo verovao da taj neko dobronameran. Sad, šta ćemo sa tim kad mi verujemo, verovali smo, prevarili smo se i sad ne možemo da oprostimo sebi. To je isto rad na sebi. Kako da... Zašto ne bismo oprostili sebi kad smo mi sebi najvažnija osoba na svetu, ako isključimo našu decu, pošto ovi svi koji ima decu, verovatno moje dete, ali zašto sebi ne oprostimo? Oprostili smo tolikim drugim ljudima, oprostili smo takve stvari, nećemo sebi da oprostimo. Sebi treba da smo najvažniji da sebe volimo. Zašto? Sve što smo u datom momentu uradili, makar to bile jako ružne stvari i makar to bile stvari teška dela. Treba da znamo i dobro da shvatimo da u tom momentu kad smo to radili, da je to bio naš jedini i najbolji izbor. Ovo zvuči čudno i netačno ako se pogleda ofrlje, međutim, to što sada mi sudimo o tome, mi smo druga osoba u odnosu na tada, od tad je prošlo vreme i tako dalje. To što bismo sad neke stvari uradili drugačije, mi to sudimo iz ove perspektive. U tom momentu, kao i u svakom narednom momentu, u svakom datom momentu, sve što radimo ono što je najbolje, ono što mislimo da je najbolje, šta god to bilo. Dakle, najbolje što znamo. Najbolje što znamo i najbolje što možemo da smislimo. Zašto? Zašto je to istina? Pa da u tom momentu, kao ideja, kod nas postoji nešto bolje, mi bismo radili to drugo. Tako? Pa ili ima i onaj moment ako se usudimo, znaš, i u redu je ako se nekad nismo usudili na nešto više. Da smo mogli u tom momentu, mi bi se usudili. Nismo bili hrabri jer nismo možda imali podršku ili je rizik bio veliki. Jeste, ali jedna od najtužnijih stvari koje možemo sebi da radimo jeste da sebe kinjimo onim što smo uradili u prošlosti i što ne možemo da ispravimo. Pa to je bilo ono što sam te sad pitala. Ono što možemo da uradimo, mi ne možemo da vratimo vreme. Bilo bi fantastično da možemo, jer bismo se svi vratili u mnogo momenata iz prošlosti i stvari uradili drugačije. Ali pošto je to nemoguće, ono što možemo da uradimo jeste i što treba da uradimo jeste prvo da ako je moguće,
ako situacija dozvoljava, da zatražimo najiskreniji oproštaj od osobe o koju smo se ogrešili, ako je u pitanju neko o koga smo se ogrešili. Koji god odgovor bio, dakle, ta osoba može da nas naruži, može da nas izvređa, može da ne prihvati naše izvređe, to je ona, to nismo mi. Naše je bilo da najiskrenije tražimo osjećaj. Druga stvar jeste da sebi oprostimo, ali najiskrenije da sebi oprostimo, dakle da sebe prestanemo da kinjimo. I treća stvar jeste da pokušamo da uradimo nešto dobro. Zašto? Zato što se svako loše delo i svaka loša situacija energetski posmatramo jako niske frekvencije. I dok to radimo, mi smo na niskoj frekvenciji koja nije dobra za nas, drugim rečima ne osjećamo se dobro. Da, a šta ako se neko o nas ogrešio, kako onda da se postavi? Evo samo da ne zaboravim da će to pitati, a ne ponudi izvinjenje. Setit ću se ja. Dakle, da pokušamo da uradimo nešto dobro, ako možemo toj osobi, da. Ako ne za bilo ko, za tu osobu, ali ta, dakle, niska frekvencija sa visokom se neutrališe i stvari će biti malo bolje. Dakle, treba da uradimo sve što je u našoj moći. Da se izvinimo, da zatražimo oproštaj, da oprostimo sebi i da uradimo nešto dobro. Toliko od nas. Znači, to je kad smo se o nekog ogrešili. Kad se neko o nas ogrešio, a nikad nije tražio izvinjenje, onda treba samo da kažemo zato što je to naš saigrač i to što taj neko nije tražio izvinjenje, nije nam ponudio izvinjenje, to je on, a to nismo mi. Dakle, treba ne samo intelektualno da spoznamo, nego da osetimo da mi nismo druga osoba. Ono što mi instinktivno, neosvešteno radimo i uvek da srljamo da promenimo nekog drugog. Ne sviđa nam se kako nam se ponaša partner, svađamo se, da bi se on promenio, da bi ne bi bilo dobro. Da, ili ga tretiramo kao sa ćutanjem i ignorisanjem. Kažnjavamo ga ćutanjem, imamo, pogotovo žene, mi imamo fantastično precizan čitav sistem manipulacije kako ćemo tog partnera da nateramo i načinimo se ponašati drugačije. Da, ali opet to nije učinkovito. Pa naravno da nije učinkovito. Ti se trošiš iz dana u dan na neke taktike koje su bez veze, sebe isto mučiš. Zato što te ovde iza ćoška čeka partner koji je baš takav kako si hteo, ali ti to ne znaš zato što se... Ne umašti, znači najstvarnije. Znači, bataliti to. I sve dok pristaješ na kompromis, svi mi jako dobro znamo šta je u pitanju u našem osjećaju i odnosu prema partneru. Jako dobro znamo. Ne moramo to nikom da kažemo. Mi možemo uspešno da lažemo ceo svet, ali sebe lažemo jako neuspešno, uvek znamo. Dakle, pa ne znaju ljudi koji su izmanipulisani. Oni ne znaju. Ali znaju da se ne osjećaju dobro. Znaju da im nije dobro. Znaju da im nije dobro. Ne treba biti, ne znam, nijakoliko pametan i ne treba biti... Ali pokupe krivicu. Pokupe krivicu, onda uzmemo pa radimo na sebi, pa vidimo šta je krivica, pa kako da se nje oslobodimo i tako dalje. Ono što sam rekla na početku razgovora, ne može u našem haotičnom životu, od kompletnog haosa i stotine stvari koje ne funkcionišu, ni na jednom polju našeg života, sad ćemo da rešimo jedno i sve se rešilo. Pa ali dobro, može jedna po jedna. Jedna po jedna i to uvek treba da znamo šta radimo. Dakle, nije dovoljno samo raditi. Ljudi... Da, izvini, ali moram samo da se vratim da dodatno objasnim ono što si malo pre rekla, da ako te neko povredio, ogrešio se ili te oštetio i nije se nikad pokajao ili izvinio, a tebi je nekako samo to trebalo da ti lakne. Kad si rekla da on nije ti. Znači, samo treba da shvatiš da to što je on uradio, on je samo to uradio, da odvojiš da to nije uradio tebi. Nekako da se odlepiš od toga, eto oni meni to rade, on je to namerno meni. Mislim, možda čak uopšte nije namerno, nego je samo đubre. Ta osoba je možda samo jedno obično đubre koje uvek tako funkcioniše. Mislim, ili je jednostavno koristoljubiv i gledao je da te iskoristi i to je njegov obrazac, njegova matrica, njegov način i ti ne treba da se osjećaš loše
Mislim, kako kažem, kako god da ti je napravio štetu, to upravo da odvojiš šta je njegovo i da ostaviš njemu njegovo, a da ti ostaneš. To se vrlo često dešava kad neko kaže da, ali on mene ponižava, on je mene tako ponizio. Čekaj, prvo ne može niko da te ponizi. Ti si me načinio da se osjećam kao poslednji đubre, zar? Kako? Da, ajde to da objasnimo. Kako neko ne može da te... Zapravo neko stvarno ne može da te ponizi. On može da govori ružne reči, da ti u lice nešto radi što nije okej, ali zapravo ako ti znaš ko si i da to nije tako... Evo, malo pre smo rekli, ako tebi ja kažem ti si užasno ružna žena... Ne, još bolje mi kažeš ti si užasno glupa i ti se uopšte ne razumeš ovaj posao. I nemaš pojma, bre, ti si loš voditelj. Da li ćeš se ti nanervirati? Da li ćeš ti otići kući i reći ona je meni rekla nećeš, nego ćeš reći budalu? Ne, ili vidi ova zavidna, kao, ili ova ljubomorna, tela bi da je na mom mestu, znaš ono. Kako god. Evo, sad ćemo objasniti, pošto pretpostavljam da gledaju i oni koji znaju dosta o spiritualnom razvoju i literaturi samopomoći, ali ima ljudi koji ne znaju, a možda bi želeli da počnu da se time bave. Pa ovo je jedan jako dobar primjer, odgovor na tvoje pitanje. Evo ovako. Svi ljudi koje u životu srećemo su naši saigrači. Dakle, to su duše koji su u nefizičkom, pre nego što smo se spustili na trodimenzionalnu zemlju, napravili ugovor, dogovor da ćemo mi ovde da budemo u kontaktu i jedni drugima pomažemo u razvoju. Ovo je teoretski deo. I nikad se ne treba slepo držati teorije zato što to niko nikad nije dokazao. I time se ne bavimo. Da, ali neko to može da posmatra i kao slučajnost. Okay. Kako god. Ne mora biti predestinacija. Znači, može biti i slučajnost. Ali ono što je važno, što je najvažnije, jeste da svako sa kim smo došli u kontakt i svako ko nam je bio važan na bilo koji način, a pogotovo ljudi koji su nas najviše u životu povredili, da su to zapravo naši najvažniji saigrači. A zašto? Evo daćemo primjer sa... Neko bi rekao i učitelji. I učitelji, naravno. Da su nas naučili nekim lekcijama da drugi put nećemo tako. Naravno. Daćemo primjer, možemo damo primjer pozorišta. Naprimjer, ako počnemo da posmatramo naš život kao pozorište, imamo jednu pozorišnu predstavu i glumci izlaze na pozorišnu predstavu. Pozorišna predstava traje otprilike 90 minuta, ali tako? I to je stvarno trajanje predstave. Predstava nekad, zavisnosti od radnje, može da traje godinama i tako dalje. To je taj linearni vreme, prostor, okvir, iluziju u kojem se mi nalazimo, ali to nas sad ne zanima. Glumci na pozornici igraju očeve, majke, krvne neprijatelje, ubice, jedni od druge se ogreše, rade jedni drugima užasne stvari, ponašaju se jako loše jedni prema drugima i predstava se završi i oni odu na piće posle i razgovaraju o predstavi. Dakle, oni nisu krvni neprijatelji, oni su kolege i vole se. Oni su imali ulogu. Upravo to se dešava u našem životu sa ljudima koji se o nas ogreše, koji se prema nama ponašaju loše. Njihova uloga je da u našem životu urade to što su radili da bi nama dali priliku da to osvestimo, spoznamo i onda promenimo. I kad počnemo da posmatramo druge ljude na taj način, dakle, to je malo teško u početku, ali čovjek se na sve navikne, pogotovo ako želi, ima volju. Nije u početku lako to prihvatiti, ali je stvarno tako. I kad vidimo nekog, kad to prihvatiš, onda kažeš pa da. I kad vidimo nekog najgoreg neprijatelja, znači ponaša se prema nema najgore što može, onda treba povedati, ovo je baš dobro igra svoju ulogu, svaka mu čast. Iste sekunde ćemo osjetiti energetsku promenu, dakle promenu. I upitati se čemu ovo mene može da nauči. Jel? Zašto mi se ovo dešava? Jednostavno dobra tehnika je da se malo izmestiš iz samog sebe i da posmatraš sebe u nekoj situaciji. To je put transcendencije ega. Znači, to ti je, jer ako si ti suviše upleten i brzo iz afekta te neko uvuče, naročito ako je neko sklon manipulaciji, ti jednostavno moraš samo da bi mogao da se odvojiš od toga i da vidiš šta ćeš, ti se samo izdvoji ulogu posmatrača i gledaj šta ti se dešava. I gledaj šta on radi i šta ti radiš i šta bi ti tu mogao i šta je realno tu, a šta nije. I ono što je još jedna ideja praktična jeste da uzmemo jednu knjigu
ja ljudima koji počinju da se bave, da praktikuju koncept, ja njima savjetujem i to stvarno pomaže. Mi smo naviknuti, pogotovo mi koji smo išli u školu, da pišemo. Dakle, uzmeš jednu svesku i zapišeš. I na ovom primeru koji si sad spomenula, neko nam je nešto uradio i mi smo jako ljuti, dođemo kući i onda napišemo osjećam se i napišeš. Znači osjećanje. Napišeš kako se osjećaš. I tu, iz tog osjećaja, pa možeš 2, 3. I tu će da se pojavi, da izađe na videlu obrazac, odnosno negativno temeljno uverenje koje ti imaš u sebi, jer da ga nemaš ne bi tako uradio. Dakle, to osjećanje koje si osetio pa zapisao, zapravo posledica tvog negativnog temeljnog uverenja koje imaš ili pogrešnog obrasca. I znači to je već pola posla gotovo kad si ga ti uočio. Tako je. Znači da idemo na nivo osjećanja, a ne na nivo razumnog objašnjenja, to nije bilo u redu zbog toga i toga, jer drugi bi to uradili tako i tako, jer ako drugi pomisle da si ti to meni, a da kad bi ja tebi odgovorio, onda ne. Idemo znači na nivo osjećanja. Jeste, zato što se spuštamo na taj treći nivo, spuštamo u smislu frekvencijskom. Naše telo je jako učinkovit i vredan alat, možda najvredniji od svega. Dakle, za našu promenu, za neko ko želi da počne da se bavi sobom na određeni način, da praktikuje koncept, na primjer. Treba da shvatiti da mi, s obzirom da smo multidimenzionalna bića, postojimo na nivou nefizičkom, to je nivo o kojem smo pričali, dakle naše više ja, postojimo na mentalno-emotivnom, to je ta crvena tačka na simbolu koncepta, dakle to je naš sa egom, naša ego persona u kojoj su pohranjeni svi programi, temeljno uverenje i tako dalje. I nalazimo se sa svim tim svojim alatima u malom krugu, našem radnom poligonu, gde srećemo druge ljude, sa njima dolazimo u kontakt da bismo dobili strelice i uputstva šta treba da radimo i imamo svoje telo. Sad, ono što je fantastična stvar sa telom je, ja ću da ti kažem sad jedan primer, pa mi reci da li si ti verovatno jesi, ali koliko ljudi je pomislilo na to. Kad kažemo doživeo sam emociju, doživeo sam neku emociju, sreću, bes, ushićenje, frustraciju, strah. Šta to znači? To znači... Gde je on? U telu, to znači da smo imali telesnu senzaciju. Sve ove emocije su samo mentalno objašnjenje telesnih senzacija. Jeste, izlučiti se određeni koktel hormona zbog kojih se ti osjećaš ovako. Jeste, ali ono na što treba obratiti pažnju je sledeće, da mi nikad ne bismo znali šta znači strah. Dakle, to je bila jedna mentalna kategorija. Mentalne kategorije su bezbojne. To su samo pojmovi, značenja. Mi znamo šta je strah, zato što smo osetili da nam se tresu ruke, grč u grudima, bubnjanje u glavi, tremor i tako dalje. Mi ne bismo znali šta znači reč tuga, da nismo osetili težinu u grudima, osjećaj praznine, plač i tako dalje. Znači, šta je ovdje interesantno? Interesantno je što telo konstantno reflektuje sve iz naše podsvesti i pomoću tela mi zapravo doživljavamo emociju. To je nešto što je jako vredno. Zašto? Zato što kad naučimo da sa svojim telom komuniciramo na taj način, mi uspevamo da nađemo izlaz iz mentalnog lavirinta uma. Jer kad počnemo da razmišljamo o problemu, osobi koja nas je povredila, o sebi, o drugima, o svom mestu u životu i tako dalje, to kraja nema. Jer su to neprekidne samogenerišiće mentalne konstrukcije i možemo provedemo ostatak svog života smišljajući, nećemo smisliti ništa. Ako uradimo kao što smo rekli da zapišemo, osetio sam to,
i zapišemo konkretnu telesnu reakciju, tu smo jako blizu rešenju. Zbog toga što naše telo nikad ne laže. Na mentalnom nivou naš um može da smisli nešto, da nam servira kao neko rešenje što ne mora da bude istina. Iz nekih svojih razloga, ego, strah i tako. Iz potrebe da bude u pravu, da bude pametniji. Telo nikad ne laže. Znači, kad naučimo da koristimo svoje telo na taj način, mi smo jako blizu uspehu. I ono što, na čemu ja insistiram je da mi konstantno treba da se osjećamo dobro. Šta to znači? Osjećati se dobro je u današnje vreme na sebe navuklo krivicu. Jer kad neko kaže meni je važno da se osjećam dobro, odmah neki eho dolazi, jeste, ti se osjećaš dobro, a svet gine, ti gledaš samo sebe, ti si sebičan. To osjećati se dobro je navuklo određenu krivicu. Ali suštinski, jedino čovek koji se osjeća dobro može da bude dobar sebi i drugima. Dakle, niko nikad ko se zaista osjećao dobro nije urlao i psovao u saobraćaju, tukao svoje dete, svađao se u supermarketu, uništavao sebe drogama, alkoholom ili na bilo koji drugi destruktivan način. Da, verovali ili ne, mi se približavamo kraju ovog razgovora za danas, pa hoću te pitam, imamo ovde neke teze kako se ponašati prema drugim ljudima. Da li smo na to već odgovorili? Pa spomenuli smo odgovor. To ono da ih vidimo kao učitelje i saigrače. Kao saigrače, ali praktičan sa velikom ljubavlju. Sa velikom ljubavlju i prihvatanjem. Dakle, ali ko ne prihvata sebe, teško može da prihvati drugi. On će im stalno tražiti mane. Tačno tako. I to isto nije loše da znate. Ako vam neko stalno traži mane, taj je prema sebi najverovatnije još gore. Može da kažu, a zamisli kako je tek njemu. Da. Dobro, imamo i ovo. Zašto nas drugi povređuju? Na to smo baš detaljno odgovorili. Drugi nas povređuju da bi nam pokazali šta treba da promenimo kod sebe. Jer da nemamo taj trigger i negativno, ne bi nas povredili. Da, tako je. Dobro, znači nešto moramo da promenimo. Ne možemo se baš, ima i oni koji su se rodili pod srećnim egom, ali njih je jako malo. Jako ih je malo, svi mi negde moramo. Pa ne bi bilo zanimljivo. Bilo bi zanimljivo, ali je neminovno. Ja hoću samo da pomognem ljudima, jer i sama sam se nalazila u zamkama. Zašto se ovo meni dešava? Što meni ovako teško da bude? Što moram sa ovoliko teškoće da prolazim? Razumeš? A ničim nisam to izazvala. Bila sam tačno sve kako treba. Evo te vidiš kako ništa nije slučajno. Upravo zbog ove posvete koju sam ti rekla, napisala da je razlika između uspešnih i neuspešnih, da ovi prvi nikad nisu odustali. Zašto mora sa toliko poteškoća? Da bi se tvoje strpljenje, upornost stavilo na probu. I kad nisi nikad odustala, onda si uspela. Viš kako je jednostavno? Da. Jednostavno je kada prihvatimo da mora da postoje poteškoće. Zatim, zašto smo usamljeni? Usamljeni smo zato što imamo iskrivljenu sliku ega i zato što nismo osvestili svoj ego. Zato što sve dok ne prevaziđemo svoj ego, rekli smo da egu treba stalno podsticati sa strane i treba mu stalno dokazivanje da je vredan, da je voljen. Ako nema interakciju sa spoljnim svetom, on s obzirom da je iskrivljen osjećaj sopstva i da ne zna za svoje pravo postojanje, on se osjeća usamljenim. I osjećamo se usamljenim da bismo uspeli da shvatimo, moramo da se potrudimo, da nam ne trebaju drugi da bismo se osjećali zadovoljnim, celim, voljenim, čak i voljenim i da bismo se osjećali dobro. Dakle, osoba koja to uspe da ostvari, da se sama osjeća neusamljeno, dobro i celovito, ali to nije ona ego, ne, to nije ona ego lažna, evo ja sam sama i meni niko ne treba i meni je super, i ja sve mogu. I ja sve mogu, ne, čak i kad ništa je to sve nisi tačno. Pa nisi opet ništa čak radiš, se unutra osjećaš. Ali fake. svaka osoba koja zaista to uspe,
u njen mali krug, u njen život će početi da se pojavljuju osobe koje će to reflektovati. Da. Dakle, pojavit će se idealan partner, pojavit će se savršeni prijatelji, pojavit će se mnogo koji će zapravo to potvrđivati. Srodne duše. Da, ali moram samo da kažem u odbranu svih koji su u nekoj fazi svog života se zaista objektivno osjećali usamljeno, jer u svom krugu nisu videli ljude koji slično razmišljaju. Svi smo se nekad osjećali, zašto da ne? I to je okej. U redu je, postoje faze u kojima je normalno da ćete se osjećati usamljenim, a to je zato što vam više ne odgovara da budete u određenim relacijama sa određenim ljudima koji u vama bude neka loša i zapravo činite stanja. sebi uslugu time što ćete iz tih odnosa istupiti ili vam je učinjena usluga tako što su vas ostavili. Tako je. Ili tako što su pokazali svoje pravo lice. Jer ti onda kažeš, dobro da, on se sve ove godine pretvarao. Vidi, možda i nije. Možda je stvarno u prošlosti ti to bila iskrena drugarica koja ti je pomogla i našla ti se na mnogo mesta. Ali sad više nije takva. Da. I dakle, batali idealizaciju. Jel ti pokazala pravo lice? Jel ti pokazao pravo lice? Pa poveruj mu. Treba biti pošten. Poveruj mu. Ili izvini, ili ako nećeš da sečeš na prvu, jel ti i drugi put pokazala pravo lice? Pa jel hoćeš i treći put, pa onda ko ti je kriv? Da. Onda nek te vrti, onda nek te povređuje. I treba da te podvređuje. Zezne, da izvinite. I treba da ti povređuje i treba sve to da se dešava zato što očigledno nisi ukačio na prvu. Da. Nisi ukačio na prvu. Znači trebalo ti je iz trećeg. A i ono što treba... I su ti trebala još 2-3 takva odnosa dok ne ukapiraš. Božja orkestracija nepogrešiva i mi ćemo uvek dobiti, dok ne prođemo jednu lekciju, neće kosmos, univerzum, Bog, kako god to voli da nazove, neće odustati. Meni se ceo život dešavaju iste stvari, pa jeste, dešavaju ti se iste stvari zato što nisi uspeo da prođeš lekciju. Jeste, da, i stvarno je jako važno da, evo sad mi pobegla misao, ali hoću da kažem, ljudima je jako teško sa strane ukazati. Neki prosto imaju potrebu na sopstvenim greškama to da uče. I to je sasvim ja sam recimo prošla ozbiljan drill da prepoznajem manipulaciju. I ja to sad čitam i prosto ne mogu da verujem kako neke moje drugarice koje su odrasle, zrele i pametne žene i dalje se vrte u krugu manipulacije i ja im tačno dešifrujem i kažem im, zato što su mi važne i to nisu neki bitni odnosi za njih. A naročito kada su za njih bitni odnosi i neko ih šalta i vrti ih i neće ih i iskorišćava ih i povređuje ih i nije im dobro. I ja kažem, ali to je ta i ta manipulacija. Ali ne vredi. Ona će pre da žrtvuje odnos sa mnom, nego sa tom nebitnom osobom koja se ona osjeća važna. Ona se osjeća da je da je potrebna toj osobi, a ta osoba laže, folira se. I šta nam to govori? Šta, eto ti si napisala koncept. Nisam ja. To nam govori da ta osoba treba da ostane u tom odnosu. I ono što ti u datoj situaciji... To je treba sopstveno iskustvo. Ono što mi treba da uradimo jeste da kažemo jednom. Da. Kažemo jednom iz najbolje namere, zato što je energija namere dobra, ako je naša namera iskrena, da kažemo jedan put. U momentu kad vidimo da to ne pije vode, da se ništa nije, treba ostaviti, jer je to za njeno najbolje dobro. Ili bi moglo da se dogodi, u primjeru koji se, ako bi te poslušala i ostavila tu osobu, šta bi se dogodilo? Pretpostavit ćeš. U rekordnom roku bi se u njenom životu pojavila nova identična osoba, zato što ona je tebe poslušala, ali nije sama obavila svoj zadatak. Dakle, i da te posluša da ostavi tu osobu, pojavit će se druga osoba koja će tretirati na potpuno isti način. Moraš sam. Dakle, zato ne možemo za druge. Pa čak ni za svoju decu, nažalost. Nažalost. To je najteže. Na veliku žalost. Najteže je i onda znači i sa decom jednom ukazati, ako pod uslovno su deca odrasla. Sa decom dobro jednom ukazati, ali s obzirom da ja sam mama, pa ajde, pošto smo mama, ukazati ukazati 2 puta i 3 puta, ali na najlepši način, na nekako... Bez ubacivanja deteta u krivicu. Bez ubacivanja u krivicu. Više postati taj neki eho. Bez posramljivanja, molim. Nije u kom slučaju. Neki ljudi imaju
kao da se tako šale pa posramljuju jedno. Ljudi, nikako. To je toliko jedno štetno programiranje. Jeste. Ja sam bila posramljivano dete. Ja sam bila posramljivano i trebalo mi je više od pola života da s tim izađem na kraj uz svo svoje znanje. Dakle, taj stid i krivica. I ja sam u jednom momentu u svom radu na sebi, koji je bio jedan ozbiljan rad, došla do toga da me sramota što postojim. Zamislite koji je to koren bio. Dakle, sramota me što postojim, izvinite što postojim. Ali zašto da ne? Ovaj život na ovoj lepoj zemlji je ipak zanimljiv. I slažem se ja da je nama teško i vrlo često nam je jako teško, ali zamisli kad bi nam sve uvek išlo i bilo potaman, pa mi ne bismo više znali šta ćemo od sebe. Ili kao, ajde malo da razbijemo monotoni, pa kao neki mali problem, a ovi pravi problemi. Ili u jednom momentu kad uspemo da osvestimo i da vidimo šta se dešava, ta pozorišna predstava, onda počnemo sa jedne strane na jedan čudan način koji nije patološki, ali počnemo da uživamo u celom procesu. Zato što nam je očigledno pišemo, našao sam još jedno temeljno negativno uverenje. Na primjer, navedi nam neka od tih uverenja, često smo spominjali temeljne uverenja. Pa, na primjer, omiljeno temeljno uverenje ljudske vrste, ja ne zaslužujem ili nisam dovoljno dobar. Dakle, to su temeljne uverenja koje imaju, ne mogu sad da kažem procent koje većina populacije ima. I onda šta se dešava? Naprimjer, mi radimo, vrlo interesantne stvari se dešava. Nemoj to da mrdaš, praviš smetnju u tonu. Izvini. Mada znam da je to privezak koji ide u tvoju knjigu Koncept. To je moj privezak koji nosim i koji sam skinula, nadal ćemo mi sad tu pokazivati, ali evo možemo da pokažemo. Čekaj da vidim kakav je moj. Molim te, rekla si, prekinula sam te. Nema veze. Naprimjer, zbog čega je važno da promenu pravimo na sva 3 nivoa našeg postojanja. Evo ti konkretan primer, na primjeru ne zaslužujem. Recimo, mi sad znamo da imamo negativno temeljno uverenje ja ne zaslužujem i mi na mentalnom nivou, dakle crvena tačka, osvestili smo i sve se rešilo. Mi sad znamo da mi zaslužujemo zato što smo mi svojim rođenjem stekli pravo na sve što poželimo. Dakle, mi na mentalnom planu imamo osvešteno to uverenje, mi zaslužujemo. Da, na kraju krajeva i potrudili smo se, završili smo škole. I onda se dešava sledeća stvar. Dođe moment da mi to naše novo osvešteno temeljno uverenje koje od ne zaslužujem prešlo u zaslužujem, sad treba da isprobamo u praksi. I onda se dogodi to da mi ubeđeni kako zaslužujemo, nađemo se u situaciji kad nešto treba da zaslužimo i šta se onda događa? Događa se da se diže naš negativni energetski paket iz naše podsvesti. Od momenta našeg rođenja sve emocije koje smo doživeli, odnosno negativna telesna osjećanja su poslagana u, da kažemo, fajlovima u našim glavama. Dakle, imaš fajl tuga. Svaki put kad si doživjela tugu, osjećanja tuge koje si imali zbog bilo kog razloga su u tom fajlu. Imaš fajl strah, tuga, radost, zadovoljna sam, i imaš fajl ne zaslužujem. U momentu kad ta sećanja, odnosno ta prošla iskustva su energetski živa i postoje konstantno u našem telu, u našoj podsvesti, i u momentu kad se dođe slična situacija, one se triggeruju i energetski paket se budi. I šta se desilo na našem primjeru ne zaslužujemo? Mi mentalno znamo da zaslužujemo i u momentu kad smo došli u tu situaciju, mi smo imali osjećaj koji je osjećaj nezasluživanja, tehnički, ako se malo prisetimo momenta kad smo se tako osjećali, osjećaj obično nedefinisane tuge, tegobe u grudima, nekad i stida, dakle stidimo se što nismo dovoljni dobri pa ne zaslužujemo, moguće da smo osjetili i krivicu, kriv sam zato što nisam dovoljno dobar pa ne zaslužujem, gde se krivica kao nedozvoljena istog momenta sklopila i gurnula u podsvest. Dakle, ti osjećaji su energetski živi. I to naše novo temeljno uverenje koje smo stavili u situaciju, dogodila se situacija, mi znamo da zaslužujemo, ali se ceo taj energetski paket pokrenu i mi se osjećamo loše. S obzirom da nemamo logički pristup u našu podsvest, mi ne znamo zašto se tako osjećamo,
ali je fakat da je sve palo u vodu, ne osjećamo se dobro. Da. I šta imamo? Mi opet ne zaslužujemo. Ili ćemo propustiti tu priliku, reći ćemo nije ovo za mene, pogledaj moje unutrašnje osjećaje. Razočarali smo se. Umesto da uzmemo... ovo nije dovoljno dobro. Jeste, i umesto da lepo uzmemo i da ispraznimo taj osjećaj, jer koncept tako funkcioniše. Nema planova, nego nas živo vodi, pa u svakom momentu, u svakom datom momentu, svi ti energetski paketi iz naše podsvesti imaju vrhove ledenih bregova koje nas bodu u svakodnevnom životu i to nam u stvari pokazatelj. I na svaki koji nam se pojavi u datom momentu u jednom danu, u svakom danu, samo ga detektujemo i ispraznimo tehnikom koja je objašnjena i mi deo tog energetskog paketa očistimo. Kad očistimo sve, onda smo super. Da. Dobro, uvek će se dešavati poteškoće i zastoji, ali pitanje za kraj, kako naći idealnog partnera? Postati idealna osoba. Rekli smo, mi smo u stvari napravili jako lep razgovor. Ja se vidim po pitanjima, što god pitaš, mi smo to već odgovorili. Toga lepo, odlično, baš smo zaokružili lepo. Kao što smo rekli da ako se sećaš da u svakom momentu, koliko god naš najgori partner u datom momentu bio, da je to idealan partner u datom momentu za nas, zato što reflektuje sve ono negativno što imamo treba da promenimo. U momentu kad sve to promenimo i kad mi postanemo idealna osoba u kom smislu, ne u ego uspešna, nego osoba koja je svesna svoje vrednosti, koja sebe voli, koja je mirna, radosna i bavi se svojom svrhom, koja ne traži, u tom momentu će se idealni partner pojaviti kao naša refleksija. I u tom momentu će, iako ga nismo tražili, on će se pojaviti. Dakle, ti ćeš da zračiš dobro i privući ćeš to dobro, zato što si ti dobro. Neće ti trebati, znači, učitelj, korektor, neko da te koriguje. Pod uslovom da si sve izučio i izkorektovao. Kao ako sve žene smo to prošle, mesecima tražiš momka, nemaš, niko te neće, niko ti ne šalje poruku. Pa ili te očeo sve neki pogrešno. Naprimer, ali u ovom drugom slučaju i, naprimer, nađeš ti momka. U momentu kako si našao momka i svi su te se odjednom setili. I svi te Zašto? Zato što više ne odašilješ nemanje. Zato što više ne odašilješ nemanje, jer kad odašilješ nemanje, onda je posledica refleksija stvarnosti nemanje. A kad ti nađeš tog, ti odašilješ imanje, zadovoljstvo i sreću i onda te svi seti. Mislim, banalan primjer. Ali stvarno je tako, to će ti reći svaka devojka, svaka slobodna žena. I isto tako to potvrđuje, znači, ono urbanu legendu da su zauzete žene uvek traženije od slobodnih, odnosno single žena. Najtužnija kategorija su, mi imamo toliko prelepih, uspešnih, stabilnih, kvalitetnih žena koje su same i to je postalo jedno nepisano pravilo, kao muškarci se plaše takvih žena, što je potpuno pogrešno. Stvar je komplikovana. Konačno nešto komplikovano kod Stele. Šta je komplikovano? Komplikovano je vrlo prosto matematički, zato što žena ima više nego muškaraca. Ali nema ih baš toliko više, nije to baš toliko. Nije toliko, ali proberi oženjeno, proberi zauzeto, proberi ono što valja, što ne valja, jer svaka žena koja je malo iznad proseka, koja je kvalitetna, najgore što može da uradi jeste da napravi kompromis sa nekim koji je ispod nje. Ali ono što je definitivna istina je da za svaku i najjaču i najlepšu ženu postoji idealan muškarac i jači, lepši, bolji. Da, divno. Ovim ćemo i da završimo. Samo za kraj za tebe imam poklon od prijatelja naše televizije. Hvala. Draga Stela, da nam budeš još lepša i još mlađa. U tome će ti pomoći Adastra Nutrition i njihov kolagen sa bioaktivnim peptidima, kao i kolagenska krema koja također stimuliše proizvodnju. Sad 6 puta reč kolagen, ili je to tako? Evo, izvoli. Hvala najlepše, ja sam čula za njih i baš mi je drago što sam baš sad dobila taj poklon. Najlepše hvala. Pa divno. Uzmi. Hvala.
Hvala. Da budem još lepša i još mlađa. Jeste. Hvala puno. Naša gošća u podcastu Sada i ovde bila je Stela Manasijević, autorka koncepta za lični razvoj koji se baš zove koncept Trans Ego Persona. Dakle, nadam se da ste čuli nešto što će vam promeniti pogled na svet i navesti vas da promenite svoj život, jer moramo da se menjamo. Makoliko godina da imamo i makoliko da nam je život lep, udoban ili možda... Realno ne moramo, postoji princip slobodne volje, ne moramo. Možemo da ostanemo u svoj bedi mizerije, zbog čega bi to radili? Mnogo je lepše da nešto počnemo da menjamo. Da. Ovo kad sam rekla moramo, nisam rekla da je to namet svakome da mora, nego da je to jedna neminovnost, da život ti to nameće. Pogledaj šta se sve menja. Menja se oblik mobilnog telefona, da ne pričamo o tome da postoje mobilni telefoni. Šta se sve promenilo oko nas, samo još mi nekako se najteže menjamo. Najteže menjamo zato što smo najkomplikovanija vrsta na zemlji, ali to je naša čar. To je naša čar i zato smo zanimljivi. Ne bi bilo zanimljivo da je sve lako. Da. Ne bi bilo zanimljivo da je sve lako. Hvala ti, Stela, hvala vama što ste nas gledali i hvala Tepisima IK, kao i Div na vodi koji su takođe prijatelji naše televizije. Doviđenja.